Ma nož i ne treba koliko ja vidim, šta će mi nož, brate? Ali ajde. Odlično, nema šta. Odlično. Nije ljuto? Ne. Nije slano? Ne, tamo. Dobro. Super. Zapratite nas, komentarišite, da li ste spremali do sada pauflek ili ne. Mi vam preporučujemo da ne zanemarujete ovaj komad mesa, koji je sjajan, jednostavan za spremanje, a prilično je jeftin i pocenjen u mesari uopšte među domaćinima i domaćicama koji spremaju. Mi smo ga spremali ovako. Generalno ovaj pauflek možete da isečete na krupnije komade, da složite zajedno sa povrćem i da spremate kao sač varijantu. Ne može da omane, verujte mi, ne može da omane. Ljudi, šta da vam kažem? Vidimo se. Vidimo se.